I nebitno je da ste Rusi, Kinezi i Amerikanci. Dobrodošli ste svi ovdje. Razvijajte svoje biznise, razvijajte svoje kompanije, ali ima jedan uslov. Nema trovanja naše dece. I da bude jasno svima da se više ne igraju sa narodom. Ljudima iz Slatine, Krivelja, Metovnice, Bora, poručujem, i oni to vrlo dobro znaju, nećemo vas ostaviti na cedilu.